Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Nastavljamo s radovima, kao što znate, što smo i rekli. Sad ide druga serija stvari, dovezli smo ponovo na naša draga kolica. Samo što sad ovaj put imam i pomagača. A vi ćete vidjeti što je u drugom setu, samo da vidim jesmo mi u centru, jesmo. Ok, vi ćete vidjeti šta je u drugom setu za voženje. E sada, sad ćemo mi vidjeti šta i kako, joj, koji je to nered. Ali dobro. Da, to su majstori na terenu. Da. Da, idemo, ćemo ovo. Pretrgati. Ovo je fakat jako, to je prava iverica. Nije to. Dobro, budemo mi to odnijeli ručno ili nešto. Ništa. Idemo sad doljni dio. Ćemo mi to ovako. Sad ću ja stepenicu po stepenicu da ti se približavam. Pa ćemo mi to. Eto ga. Čekaj da i mi... Ne, budi tu jer reći ti da ti je lakše, probat ću ti ići što niže tako da ti je, da tebe ne teretim puno, znaš. Pa dobro, mogu se spustiti. Ma ne moraš se sad penjati, razbit ćeš se s tim. A pogotovo išla bi na rikverca, nema potrebe. Kužiš, a ovako ti imaš, dolje si na nogama pa se blokiraš. I sad ću ti ja ovo, tu imam više prostora. Čekaj. Pazi. Držim, čvrsto držim, čvrsto dobro. Ok. Opet na odmar. Može na odmar. Pa ćemo onda slabiti. Može. Sad ćemo drugi dio. To su vam ljudi moji stranice, malo kao što vidite, malo su teže. Pa je malo nezgodnije i nositi. A po uskom je prostoru, ne znam. Evo ga. Tebe nešto ne bi opalilo. Hu. To je iverica, da. To je iverica. Dobro. Pazi. Dobro, Goga. Sve pazim. Aha, najprije ove dvije velike stranice nosiš. Da. Ups. Dobro. Šta se razbilo? A neki to ne mori. A to si ti valjda meni metnula napra. To je ovaj stranica kreveta. Velika. Budemo je mi nekako odvezli. Ako treba, vodit ćemo je. Ej. E, tu bi trebala ti doći malo pomoć. E, to, pa znam. Zato sam ti rekla, jer znam da ide... Dobro, ova... Polako.
spuštaj, polako, polako. Čekaj. Polako. Polako, polako. Probaj. Polako da ne povučem, ne mogu. Dobro, dobro, da, gledaj, ja ti moram pustiti, ja ne mogu dalje. Dobro. Ajde, ovako ću onda nekako. Vuci po stup. Vuci, pazi. Jel možeš? Aha, ograda je. Ograda je, ograda je. Mogu, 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 mogu. Čekaj, čekaj. Čekam. Čekaj. Sad ću sada probati. Provući. Evo ga ovak. Evo, odlično, odlično. Po ogradi je ajde. Kao po poluzi, po ogradi kao po poluzi. Da, odlično. Samo malo da se ja čvrsto učvrstim. Dobro, dobar. Čekaj, stani sad. Čekaj, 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 kad ti kažem stani. Dobro, dobro, stani, stojim, da... nisam ja kriva, ona ide. Drži, blokiraj. Držim, evo ga. Blokiraj nekako. Evo ga, s nogom. I onda ćemo ići na oruk. Kužiš, ja tu ne mogu ni zahvatiti, nemam ni snage. Jel možemo? Može, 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 može. Može, može, pazi, čekaj, pazi, pazi, krivo, pazi, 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 krivo pazi, pazi, pazi. Krivo sam je primio tome što... Čekaj, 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 pusti. Ajde ovako, onda idemo do kraja. Idemo do kraja pa ćemo joj rotati. Ajde ovako. E, tako, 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 pusti, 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 skrinuće. Moram je ja sama dignut, ne možeš ti da te ne povuče. Dobro, dobro, Gordana, sve je. Pa samo ti kažem. Ja ti sve kažem, zato ti kažem da idemo to tako. Samo da se riješimo te dvije stranice velike. O, ima još jedna. Da. To je tu još jednu stranicu da se riješimo i onda ovo ostalo sve lagano. Dobro. E, pazi da se ne pikneš po klještima. Evo, ja sam samo došla malo gore. Pazi da se ne popikneš po drveći i po klještima, da ne bi bilo. Nismo znali sad. Evo ti ga. Čekaj, sad ja da siđem dolje. Do nekud. Da mi možeš spustiti krevet. Čekaj, moram ovo najprije očistiti. Ali bi nam ovo moglo živo zagorčati. Da. Ovo ću morat ovako spustiti radi materijala. Ček, ček, ček. Mogu pustiti? Polako, da se ja ustabilim. Da. Dobro, mi ne ona je mala. Da mi ne pojuri. Dobro. Čekaj, probam na ogradu kao na polugu. Pa će mi lakše biti. E, ovak. Super. Super, idem. Idem, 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 idem. Dižem. Evo ga. Tako. Tako, evo ga. To je to. Uspijem. Ima još jedna. A sad ide onaj... Isto tako veličine. Gornji dio. Nadglavljem. Kad se vrata zatvaraju, pa je zbog vrata nezgodno. Sad su već vrata nikakva. Polako, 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 polako. Dolazim ja gore. Dobro. Čekaj, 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 čekaj. Dobro. Samo da. Bez panike. Da, uz ogradu, ja to razumijem. Dobro, dobro, dobro. Čekaj, čekaj da mi ruku ne za... Okej, okay. Jel ide? Možeš... Mogu pustit. Čekaj.
da se još ja uz ogledu. Mogu? Možeš, pusti, pusti. Dobro. Pusti, polako vučem uz ovo. Čekaj. Ajde sad ti siđi. Ja idem na pola odmah. Tako. Čekaj. Ne, pa ništa ne radim. Ne, čekaj ti. Ajde, lagano. Čekaj, stani. Evo ga. Stani. Dobro. Da se ja stanem kak treba. Dobro. Čvrsto. Pusti. Dobro, čekaj. Čekaj. Pusti, još blokiraj. Još malo. Blokiraj da ti ja mogu sići dole, da imam ravnotežu. Jer ja sam gore se zakaklo. Evo ga. Dobro. Blokirala sam i ogradom. Odlično. Ja idem na pola sad, pa ćemo probati nekako rotaciju. Samo malo. Ok. Tako. Digni. Pusti. Dobro. Ja je dižem. Ok. Tako. Eto ga, riješili smo i to. E sad vidimo kaj ima još, čekaj. Da sad to sve, da temu zapišemo. Jel ima još to od velikih stvari? Ima još podnica i onaj madrac. Ali to ne možemo dok ne razrežemo. Znaš kaj sam ja mislio? Šta? Ić. S bušilicom. Ono za drvo. Dvije rupe. I sa štrikom. Ali takvu čvrgu napravit. Ali da ti budeš otporna negdje, da se ti negdje zakačiš. Kad bi ga ja cuko, on bi pao. Da, ali kak? Budemo to sad. Da vidimo koliko tu ima materijala. Dosta. Za vožnju. Dosta materijala ima. Ima dosta. Dragi naši. Vidjeli ste dvije sa strane i dvije od nadlavlje i podnožjem. Kako ćemo mi to pakirat? Da. Eto, sad ste vidjeli skidanje, a sad ćete vidjeti pakiranje toga svega. Nije puno klizavosti bilo. Da. Eto, sad ćete vidjeti. Mata ste vidjeli kako su velike dijelovi. Da, sad ćete vidjeti drugi dio. Evo ga, ja se montiram na... Makar bi to... Eto ga, ja se montiram tu i vi ćete sad gledati daljni dio. Kako mi makar to... bi to inače bilo za dva muškarca koja su jaka i... Dobro, nećemo sad komplicirati. Jesu, jaki su muškarci, ali eto. Snage klada valja, nema muškaraca. Sad ovako, dopusti mi sad samo malo, molim te, da prvo metnem špagu, zavezat ću tako da idemo na blok. Cik, cak, kao X. I tako vežimo. Dobro. Samo malo. Eto, ljudi, ja sam u kuhinji raz... Trebali šta bi? Ovo će nas metat. Neće okrenit od nas. Pa ćeš metnut ovo drugo. E, tako. Samo prvo dopusti da ja napravim jedan čvor da mi imamo snagu. Tako. Tako. Dobro, metni, probaj sredinu odigrat, odlično, to je to, sredina, dobar, ne više, to je sredina. Dobro, ajde. Još slažem. Da. Ovo ću okrenut ovak, da budeš rav prema unutra, samo malo, ovo moram pomaknut. Da bude drugi šaraf prema, aha. Dobro, ovo ću ovak pogurat. Ovo ću ovak pogurat. Ali ovo će ići. Neće, oće. O, dobro. Jesam. Tako. Oće li ići i verice ove? Probaj. Mislim da neće. Jer idu.
pa idu. Ali jedna će morat ovakić. Dobro. A druga će morat ovakić. Dobro. Opala. Ups, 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 nemoj se samo združiti. Molim te, stoj. Molim te, stoj. Ajde sad veži. Okej. Okay. Čekaj da ja ubram koliko toliko mogu na sredinu. Dobro. Jesi na sredini ti? Jesi na sredini ti, jel trebaš se naslonit? E, tak. Nije baš na sredini. A čuj, ne može, ovo je takak je. Dobro. Ne. Ajde, ajde, vuci, vuci, vuci. Vuci, vuci, vuci. E, sad. Opala, čekaj. Spusti dole. Dobro. Dobro. Ajde, još dole, idi. Evo ga, nemo... Tak. Okej, super. Čekao da ispraviš. Jer ovo napeto tamo. A trebaš izvući kroz ovaj. Okej, pusti sad. Budem sve, samo pitam te, ali te je napeto? Pa, koliko vidim je. Špaga je napeta. Je, napeta je. Dobro. Ko puška. Dobro. A nije, popustila je. Čekaj, dobro, popustila je, znam zašto. Ja sam je malo popustio, zato da mogu luk napraviti. Tu mi je ruka. Je li sve napeto? Je. Odlično. Molit ću te. Tu mi je ruka, evo, gore. Ne, ideš ovako. Okej. Okay. Ovako, onda samo napravim zaobilazak, jel? Da. Zaobilazak. Čekaj, sad neće ići. Dobro, čekaj. Sad čekaj. Idem s ove strane. Gdje je sad? Dobro, pusti. Čekaj. Au. Dobro. Evo ti ovo. Vuci. Evo ga ovako. Dobro. Čekaj. Sad se ja penjem gornji dio. Čekaj da izravnam. Evo ga ovako. Izvoli. Dobro. Dobro. Ajde. Sad ću ga ovak probat preko. Pa ali kućeš, ali kućeš ga dole za šrafat. Aha, preko. Mislila sam ga preko, ali ne mogu izgleda. Nego još jedan krug moram napraviti. Mislila sam kao križić, ali ne mogu. Moram još jedan krug napraviti. Ali onda bolje idi ovako, Goga. Kako? Ovako se vraćaj s ove strane i tamo ga negdje jako zategni. Tako da on ima, da ga mi imamo sa sve četiri strane. Evo ti, provuci, tamo. Okej, okay. Onda ovako. Onda ga moram tu završiti. Mogu drugačije. Dobro, da. Oho, negdje se otpustilo nešto. Nije, sve čvrsto. Gle, ja imam tu lufta. Zapravo ja mogu iskoristiti to ovako. Čvrsto je sve koliko vidim. Dobro, dobro. Meni tim bolje. Čekaj. Samo malo mi se... Ne, ovo se nije smjelo desiti. To. Čekaj. Ruku izvadi. Čekaj, pusti. Evo ga. Sad smo opet sve pritegli.
E sada vidimo, da imamo ćemo moć volje. Čekaj da otvorim vrata. Oprostite, moram otvoriti vrata. Vidjet ćete vrata, ali šta ja mogu. Kad ćemo mi to voz, to je sad brutalno. To je veliko pitanje. Čekaj. A neko će ići naprijed? Neko će ići. Da. Morat će se. Dobro, zatvorimo video. Dobro, budem se tu okrenjen. Pa ćemo nekako ne izaći. Ajde. Okej. Okay. Eto, dragi naši. To bi bilo to, vidjeli ste jednim trenutku. Dobro. Ja sam bubnio. Eto, u jednom trenutku ste vidjeli vrata, ali to nije strašno ništa, samo smo probavali kako ćemo vani, znači? Da. Eto, dragi naši, pogledajte šta se radi. Vozimo teret. Tako je. Neću reciklažno, tako to su stranice krevete. Da. Ili rame, kako god hoćete, koje zadržavaju teret. Polako. Mala je grbava. Je. Nije palo, sva sreća. Da, nije. Ako me ne potrgaju. Pa ćemo mi malo da... Težine. I ruke i rebra. Eto ga. Sve je to za ljude, ljube moje. Sve. Jep. Kaj bi sad zaprobala okrenuti? Ne, izra. Aha, dobro. Dobro. Da mi je kuk počeo bolet desno. Dobro. Pa znam, teško, da. Još imaš... Da mene boli kuk. Nek da se ti od naprezanja. A dobro, gle. Ovo dođi do epinjata. Ma neće, ajde. Neće, sve u najboljem redu. Sve u najboljem redu. I tako mi skoro cijelu sobu isprazniše. Da. Oj, taj... Taj grbavi prošlo. Je. A stvarno je, kaj je. Baš je grbav. Još malo je kraj. Još malo imaš. Ne tako brzo kolica ić. Ne tako brzo. S kim ti pričaš? Moram se zaokrenut. Malo izravnat jer gdje se ne povukao. Dobro, okej. Okay. Imaš još malo, ajde. Eto ljudi. Kao što vidite, radi se punom parom, mališa je... Kod bake još ostao. Da. A mi ćemo... Malo po malo... Eto, ide to nama. Kao... Ko kaže da mi nismo, ipak smo mi eko par. Eko obitelj. Eko obitelj, da. Eto ga ljude ki. Možeš još malo i evo nas u reciklažnom. Dobro. Šta? Ha? Kaj su meni? Eto ga ljude ki... Eto ljudeki, pomalo se približavamo cilju. Dobro. Dobro, polako.
opet grbavi pločnik. A je, ali gle. Ne. Ali kak bi mi to odnesli da nismo imali ovoga? Ne, kažem opet grbavi pločnik da kažem šta je ovoga bilo. Da. Da, znam. E sad, odi tamo do kraja, to će ti biti najbolje. Dobro. Jel možeš? Može. Dobro. Dobro. Odi lijevo, odi lijevo, sad tu di ti je ravno. Ne desno, Gordana. Ne znam, daj ne sada. Dobro. Sad ravnoj. Pa da ne udariš u ovaj motor. Polako, polako, stani, stani, stani. Imaš putnicu iza sebe, stani. Ajde, sad ravno ideš. Eto ga, ljudeki. Samo teraj. Ono je se izravnjava. Dobro. Ono je počeo da možem nađen. Počeo da možem. Odi desno, čovjek ti s biciklom iza. Dobro. Kako to nama ide? Eto ga. I približavamo se samome. Da. Tako da ćemo sad uskoro prestati snimanje. Dobro, hoću, hoću. Evo, do ove kuće ja zatvaram video. Eto, ljudeki. Mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav! Dragi naši, evo nas nazad. Eto, vidjeli ste moju suprugu kako je bila vjerna i vozila je teški teret. E sad, kao što ste vidjeli, bio je veliki teret. Ide stara daska za peglanje, a mi ostajemo sad. Sad su samo ostale sitniši. Sitniš kad već od kreveta sitniš i nekakve stare slike. Stare slike, sad ćemo vidjeti kaj imamo još tamo. Pa ćemo probati u što većim. Evo, Ljube. Dobro, pazi. Znate? Ovo može kroz... Da, ovo sve, da ćemo mi vidjeti šta treba. Ovo, dobro. Evo ti. Pusti. Op, pade. Dobro. Pade, pade. E, Ljube, ali ova daska bi ti trebala ići prva, pa onda slike na nju. Zapravo, ne. Ostavi, dobro. Sa daskom ćemo začvrciti da ne bi padala po putu. Ne, dobro je. Dobro je. Sve je super. I sve je za pet. Je. Yeah. Tako. Eto, ljudeki, pomalo. Tu je jedna stara slika, ide kao vidite... Opa, pardon. Da. '85, da.
Čekaj. Tako. E to da vidim. To su sve stare slike. Koje skupljaju samo prašinu jer imaju one starinske ukrašene ove rame na sebi. Okvire zapravo. I onda je to tak kak je. Evo, ovo ćemo metnuti u završnicu. Da ne moramo trgati bez veze i njima. Pazi! Evo ga. Dobro, mogu pustiti. Pusti. Tako. Da i to kad već ide, da ide papa. Dobro. Da vidimo kaj ima tu. Sad nećemo moći, čekaj malo, nemoj ništa još spuštat, samo da ja malo dobro, ovo... Dobro. Nećemo samo ja mi po mašini grebat. Ajde, kjače. Dobro. Slika. Evo ga. Tako. Čekaj, jel ima još kaj da ne idem? Čekaj, sad, samo da ja ovo pre... Šipka po šipka. Prebacim šipka po tu šipka. Iza prve slike. Ajde. Jarca. Magarca. Tako. Tako, ovo je veće. Onda ide dobro. Ova slika. Onda ide ova slika. Onda ide ova slika. Tako. I to je tako. E, sad je to po, namješteno po redu. Kako treba. Biti. Tako. Tako. Ovo mora na sredini biti. Tako. Od kada ti ja ne ljubim grudi, niti spava, niti se sretan budi, reci da me voliš zlato. Oho. Pazi. Otkud to sad iz... To je iz podnice. Pa znam da je iz podnice, ali kako se to sad izbilo? To sam ja izbio. Pa nisam čula uopće da je ništa lupalo. Ono veće. Aha, dobro. E sad kako to stavit, a da ne padne. Dobro. Dobro. Sad ćemo mi to povezat. Polako samo. Dobro. Dobro. Oho. Au. Mislim da ti neće stat, slike su... Budemo ih vezali, Goga. Sve za... Ali neće stat, rub ti je već došao. Sad ćeš te vidjeti kako ćemo mi to povezat. Rub je došao, neće sve stati, vidjet ćeš. Samo treba ravnomjerno to sve posložiti. Evo još ovo, makar taj mogu ići u kolica, ali dobro je. A pusti to, puno spužve i puno svega, ko zna čega. Da, dobro. Eto ljudi, sad ćete vidjeti dalje. E, dobro. Biće to sve polako. Sad ćeš ti to vidjeti, samo moramo raspodijeliti to. Da, i za danas onda je to da, onda je gotovo. Gotovo za danas. Nema više, da. Ovu šipku si morala metnuti ovako. Ovu drvenu.
Pa ona je pala. Pala, da. Pala. Jel ne može... Evo ga. Tako. Tako. Dobro. No? No, krasno. Tako. Uckej. Aha, to je tak, znači. Pa to sam ti i rekla. Dobro, dobro. Ništa, onda ćemo ovo ispisat. To ćemo ispisat. Tu možemo i u kolicima odvest, onda ćemo ovo najjebenije. Ockej. Onda ću ja ovo staviti tu. E sad ja bi trebao nekak proći. Proći. Tako. Pazi da ne strušiš opet sve. Neću, probat ću se provući nekako. Do. Dobro. Do užeta. Ovo ću samo ovako staviti na stepenici da nam tu ne smeta. Da možemo se okretati. E, dobro. Onda ćemo mi to, sad će biti duplo lakše ovo zavoziti. Ovo nije toliki problem. To je, i za vezac će biti lakše i da. Sve. Ok, ja moram ih pakat nisko. Dobro. Eto, dragi naši, mi smo za danas... Gotovi. Da, gotovi. Sad ćemo kroz ove dane opet malo po malo, kroz sljedeći tjedan, ovaj tjedan još najviše, koji put. Najveći dio je... Riješeno, još se moramo riješiti madraca i podnica od kreveta. Da. E sad ćemo mi to ovako napraviti. Samo malo. Imaš špage. Daj ti molim te drži ovu dasku za ovo. Ja ću to ovako, samo malo. Da mi se ne bi pala slučajno, samo ih drži i molit ću te da uspod padneš na moje ruke ili ja ću noge od daske zamotavati i dasku ću onda odmah zamotati s vanjske strane da ona bude u fiks položaju. Pa onda ti je lakše da ovak motaš pred. Da, hoću. A moram ići dole skroz nisko radi slika, da slike imaju uže na sebi. Aha, dobro. Čekaj, šta hoćeš napraviti? Reci... Evo, gotovo je. Moram ići jako nisko radi slika sad. Samo ti drži da ne bi to zviznulo, a onda je meni... Čekaj, stani. Ne, zapekalo se meni sad. Sad se meni zapekalo. Vidim gdje je problem. Dobro, sad ćeš ti moći voziti. Ma moći ćemo i zajedno, da. Malo ti, malo ja, da. To sad... Moram pati da mi ne bi presjeknuo. Dobro, čekaj sam malo. A dobro, možda. Čekaj, meni ćeš ukuzat. Osvori, omakni ruku sad. Pazi mašinu da ne ogrebeš. Dobro, Goga, moram nekak vezat, ljube. Pa znam. A ne mogu, ako metneš lapavo, na zavojima će ti padat sve. To ti je tak. Moraš tako zavezat da... Da to bude ono, banana. Dobro, e sad idemo preko. Tu sad moraš paziti da ne bi bio neki čavli. Je, čavli su ti tu, zato sam ti rekla da paziš na mašinu. A moraš ti evo krenuti tako. Čekaj. E pa mašinu smo mogli zatvoriti. Da. Evo ga, dobro, gore dimije. Dignem. Sad ne znam di mi je, daj mi dio onaj koji... Evo ti, ovaj. Da. Tražiš. Taj.
taj tražiš. Da. Dobro. Evo ga. Čekaj. Dobro, je malo otišlo nekamo. Dobro, budemo. Mi daska. Daska ti ne stoji ravno. Budemo mi nju sad za tebe. Da ćete vidjeti kako će nam propijati. Dobro. E, ovo tu, ne, to ostavi tak da drži, sad samo ideš tu. Pa evo ovak, kako ti to, zapelo ti je. Zapelo mi, a to sam, je sad hoće li se to? Hoće, kak neće? Ne, hoće li htjet, da se slike ne budu razlijepile. Dobro. Pa daska je teška, daska ih je pritisnula. E, dao Bog da je. Dobro. Imaš ti dosta snage da možeš pritisnut. Moram imat. Sad samo drži. Držim. Moram se, moćim se to skočiti. Idem probaj, ovo ću moći zatvori dosku nekako. Hoćeš? E sad onda, čekaj koji bi se to mogo tu. Dobro. Ja mislim da je ovo sad čvrsto. Da ja vidim sad kako to izgleda. Je, to je čvrsto. I se ja obuć. Samo da vidimo. Jaknu. Evo ljudeki. Uzet. To. Evo ga. Evo tebi tvoja. Kažem kako. Timski rad. Izvoli. Da. E, dragi naši. Eto, to bi bilo to za danas. Sad. I mi se vidimo. Mi se vidimo u sljedećem videu. Da ta share, like, dijelite nas. Opet smo počeli padati u pretplatnicima, to sam primijetila. Preporučite nas svojim prijateljima, susjedima, kome god. Da, eto, moja supruga vam je sve rekla što je mislila, a mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav!